ide, uživaću večeras. Znači, napokon sam okružen ono svojim ljudima. Šta nam večeras dolaze u emisiju neki kladioničari? Zbunio si. Dobroveče. Dobroveče. Evo, dragi gledalci, čim se ja nosim, kako omalovažavanje moram da trpim svake večeri na svakom početku emisije. Jao, ajde, nemoj se da plačeš, šalimo se malo, takav je termin emisije. Evo, stvarno, kaži, šta je to večeras baš po tvom ukusu? Dolaze umetnici, napokon sam svoj sa svojima, mogu da uživam u dubokumnim i kvalitetnim razgovorima. Predivno. Stvarno predivno zvuči i ja jedva čekam da vidim kako će to i da izgleda. Počinje treća smena. Ajmo. O izložbi Ukrštanje, teritorija i sopstvo sa Mihajlom Milunovićem. Kada tražite dobru preporuku za hranu, svi putevi vode do njega, pa Kito je naš gost. Sa slikarkom Jelenom Jelačom, dan pred otvaranje izložbe. Kako će izgledati scena za predstojeću Euroviziju? Na domaćoj, ali i na svetskoj umetničkoj sceni je aktivan više od 3 decenije. Vešto eksperimentiše sa različitim likovnim disciplinama i vizuelnim izrazima. Konstantno preispituje liniju između snoviđenja i katastrofične jave. Njegova izložba Ukrštanje, teritorija je u toku, a sa nama u trećoj smeni je umetnik Mihajl Milunović. Dobro veče. Dobro došao. Dobro nam došao. Hvala. Evo, rekli smo, tvoja izložba je u toku, otvorena 15. decembra u galeriji Legato Milice Zorić i Radoljuba Čolakovića Muzeja savremene umetnosti. Rekao si da ona predstavlja sve što u umetničkom smislu čini tvoj svet. Da. Pa šta je to interesantno i šta ćemo od tih tvojih interesovanja moći da vidimo kroz ovu izložbu? Sama izložba se zove Ukrštanje. Mislim, to je prvi naslov i ovaj podnaslov ima drugo svoje značenje. O tome ću nešto kasnije, ali Ukrštanje je upravo to. Mislim, ja sam se kroz svoj umetnički opus bavio mnogim stvarima. Dosta sam bio u konceptualnoj umetnosti. Slikarstvo mi je, kao kažem, neki najstrasniji izraz. Tako da sam ovde, nisam pomešao, nego sam prvi put beogradskoj publici prikazao sve to što čini upravo moj umetnički izraz. Znači, imamo radove od skulptura, monumentalnih instalacija prostornih, video instalacija, crteža, slika. Na neki način taj opus se nekako najbolje prikazao u ovoj izložbi koju sam ja koncipirao zaista na neki način in situ. Znači, promišljao sam taj prostor. Ne radi se o nekoj kolonizatorskoj, ja imam običaj tako da kažem, izložbi koja ima, koju obično umetnici iz neke kurentne produkcije, znači, jednostavno iznesu iz ateljeja i stave u prostor, pa kako bude. Ja sam ovde taj prostor promišljao u svakom njegovom segmentu, istorijskom i arhitektonskom, tako da se radi o zaista nekoj posebnoj priči. I mislim da je nekako nesvakidašnje za Beograd u smislu produkcije i načina na koji je to prikazano. I jeste nesvakidašnje, jer definitivno izložba privukla veliku pažnju javnosti. Evo, kritičari kažu da vešto koristiš umetnost da bi razumeo sadašnji trenutak. Da. Šta te to u sadašnjosti provocira? Pa gotovo sve. Mislim, ja nisam neko ko je, kako kažem, zatvorio neku kristalnu kuglu svoje poetike i hermetičan u bilo kom smislu. Znači, stvar se dešava oko nas, sve to što se dešava oko nas, realnost me u stvari provocira u svakom njenom segmentu. Ali, na neki način, to razumevanje sadašnjosti radim sa visokom svešću o prošlosti. Znači, uvek postoji neka svest o prošlom vremenu kako bi uspeo da sagledam konstrukte, bez obzira da li su oni socijalni, jer to je negde, kako kažem, stvar koja me intrigira poprilično, mislim, kad je u pitanju sve ono što podrazumeva, znači, atribute i segmente pojavne sisteme u kojima se nalazimo. Znači, da li su oni društveni, da li su u pitanju društvene grupe, to možda bude i vojske ili neke druge grupe u društvu, simboli koje oni koriste od zastava, regalija, mislim, ceremonije i svega ostalog. Sve to nekako skupno ima s tim veze i, naravno,
posredno i vezano je takođe za nešto što svi nosimo, mislim, u nama kao ljudskim bićima, to je neka psiha ljudska, mislim, kako reagujemo na stvari. Pre svega, mislim na percepciju, znači svako nas preuzima određeni ugao gledanja na stvari i time nekako dovršava i umetničko delo. Tu se dosta igram i sa tim, tako da ima tu mnogo toga. Evo, kad smo i kod kod ukrštanja izložbe, ali i kod vojske i igranja sa svim tim simbolima i ceremonijama, izložba je otvorena i performansom Hod zastava. Tu su učestvovali Tamara Pjević, Branko Mitrović i Jakša Filipovac, koji su nosili kostime koji su bili pripremljeni samo za ovu priliku. Šta znači zastava zapravo u ovom kontekstu? Evo bih pre svega njih da pohvalim. Zaista su bili fantastični, mislim, ta trojka iz Beat of Dance teatra i fenomenalno su odradili taj svoj deo posla. Bili su inspirisani, bilo je dosta improvizacije, ali kako kažem, nekako su doprineli da taj uvod u stvari u izložbu tim otvaranjem bude zaista fenomenalno. Mislim da je i publika je bila vrlo decentna, vrlo su bili strpljivi, svi su slušali, bili su napeti onako i tako da je. E sad, konkretno možemo da krenemo od te priče. Zastava je za mene jedan, kako kažem, simbol, objekat u stvari koji je prilično efemeran, koji je prepun simbola, prepun značenja. Pre svega što on na neki način vodi mase ili treba na neki način tim principima da se identifikuje. Istorijski gledano, znači, to je jedno standardizovano polje. Postoji čak i nauka koja se zove veksilologija, koja se bavi zastavom. Znači, to je vrlo ovako jedna striktna priča, mislim, koja je vezana za bezbroj pravila koje moraju da se poštuju. Ja da bih počeo da se bavim tako nečim, morao sam prvo da naučim stvari koje su vezane za proizvodnju zastave, za to kako se kreira zastave i tako dalje. Neke su zastave koje sam u toku posljednjih 20 i nešto godina napravio, a ima ih preko 50, su potpuno izmišljene, znači one uopšte ne postoje. Ali namerno pravim konfuziju u tom simboličkom polju. Ta konfuzija u stvari onda proizvodi određena osjećanja. Mislim, u tome se radi o nekoj nelagodi koju stvaram. Jer čim prepoznamo neki i mislimo da prepoznamo neki objekat, mi ga nominalizujemo i time mu dajemo neku vrstu važnosti. Smeštamo ga u rangu stvari važećih objekata i time se već prebacujemo s druge strane, učestvujemo u stvari u nečemu čemu smo već dali važnost, iako u stvari ne znamo o čemu se radi kao objekt. Ove zastave konkretno su u stvari negativi zastav. Dajem sad neki ključ za razumevanje te stvari i videti koje su zastave u pitanju, neću da otkrijem, zato što će to da privuče publiku, naravno. Možete dobiti samo manipulacijom fotografskom, znači prebacivanjem fotografije te zastave u negativ, tako ćemo vidjeti. I to je neka igra sa identitetom. Identitet zastave je spoznatljiv samo kroz tu manipulaciju, a time se opet gubi identitet onoga koji nosi. Priča o individualnom identitetu i identitetu mase koja je nama prilično bliska, mislim, u našem konkretnom kontekstu, političkom i društvenom. E sad, sam taj performans je bio jako zanimljiv, zato što su plesači, dakle, i performeri bili potpuno pokriveni. Mi ne vidimo ni jedan deo njihovog tela. Te kostime radio je fantastičan dizajner, on je glavni fashion dizajner G-Star Row iz Amsterdama, Goran Pejkovski, znači odličan naš prijatelj. I oni su zaista bili na neki način neke statue. I bili su u čizmama koje su bile u komadu betona. Znači. I njihov izlazak iz toga, u stvari, na neki način imamo situaciju gde je taj karakter neka vrsta polu spomenika, polu živog heroja. Mislim, jer, E sad, kad on izlazi iz tog betonskog postoja, na neki način imamo destituisanje tog spomenika. To je nešto što se i tako dešava, mislim, globalnom smislu sa cancel culture-om, sa čak i ono, posle pada Berlinskog zida imali smo uništavanje ovih komunističkih spomenika i sovjetskih i tako dalje. I u stvari to neko dilitovanje spomenika ili repera iz nekog istorijskog perioda je nešto što se vrlo često dešava i to nije samo, kažem, u našem veku, to je jedna stvar. Tako da su se oni, u stvari, kroz performans na neki način destituisali i ušli su u prostor i našli neku svoju drugu situaciju u samom prostoru. Poređali su se, znači, u prostorima gde su se nalazi. Zastava je time, znači, za mene polje isto izražavanje i koristim je, koristeći, naravno, rečnik u manipulaciji tog objekta.
koji nije ni malo jednostavan. Mislim, postoji opet neka posebna regulativa. Imate ljubljenje zastave, imate gaženje zastave ili paljenje ili tako dalje. Mislim, ima hiljadu nekih stvari koje su interesantne i svaki kontekst u kojima se one nalaze daju posebno značenje. Ništa nije proizvoljno. Evo, mislim, stvarno to sa zastavama sjajna priča. Sad me zanima, pomenuo si istoriju, malo prije bio si laureat fundacije Renoir. Da. Imao si prilike da radiš u ateljeu umetnika iz 19. veka. Da. Kakav je to osjećaj? Kakav je osjećaj, da. Pa vrlo interesantan osjećaj. Mislim, to je jedno seoce, mislim, od 700 stanovnika u južnom delu Šampanje. On je u stvari živao u kući porodično i njegove žene. I tu je u stvari iz tog ateljeja napravio mnoštvo istorijskih slika, Pierre-Auguste Renoir. Da ne kažem, počevši sa njegovim glavnim delima, znači koji je put koji, mislim da je to na francuskom Chemin Montant sur l'Herbe, da to je kao putelja kroz cvetnu livadu. Mislim, to je jedna impresionistička slika koja je možda jedna od prvih, mislim, tako se i označava ceo taj pravac. Interesantno je, kako kažem, na neki način osetiti koji duh obitava u takvom jednom prostoru. I ne kažem da sam imao neku određenu odgovornost, ali osjećate se nekako okriljeni jednom posebnom energijom u kojoj sam, dakle, stvarao skoro dve pune godine, mislim. Ne znam kako vam kažem. Kad sam tu nagradu, recimo, dobio, u tom žiriju su se našli, igrom slučaja, mislim, nisam ja to proizveo, naravno, ali su bili sve potomci slavnih francuskih umetnika. Cezanov unuk, prva čerka Pablo Picasso, pravunuk Renoira. Ja sam mislio da se nalazim kod neki Forrest Gump u nekoj priči. Mislim, malo je tako izgledalo, potpuno onako nenadano. Ali ti ljudi su stvarno bili vrlo naklonjeni i pomogli su mi dosta u mojim prvim koracima u Francuskoj i bez njih u suštini ne bih ostao na neki način privržen toj sredini. Mislim, tako da je to bio jedan prvi korak, zaista ozbiljen profesionalni koji sam napravio u Francuskoj tih daleke, sad već 96. godine. Ali to je stvarno bilo izuzetno iskustvo. Mislim, biti u jednom prostoru, biti okružen tim zidovima koji se nisu mnogo promenili, taj telj je zaista ostao isti. Lep gest je napravila familija zato što su oni taj prostor ipak pustili da živi u kreativnom smislu. Dole se nalazi neka vrsta spomen kolekcije, a na spratu je u stvari taj rezidencijalni deo gde se nalazi ovaj atelje u kojem je stvorio veliki broj svojih radova. Yeah. Hajde da se vratimo onda malo i u ovaj aktuelni trenutak. Ti živiš na relaciji Pariz-Beograd. Mm. I kako se razlikuje život u ova dva grada? Pa razlikuje se. Kako je bolje sad to vidiš? Razlikuje se dosta. Mislim, pa dobro, mislim, neke stvari nisu za poređenje. Ja ne volim da poređam. Ne volim ni kad Beograd, mislim, kako kažem, Beograd koji je moj rodni grad, mislim, nemam drugi. Mislim, moram to da podvučem. Ga porede, recimo, kažu, pa kao Novi Berlin, pa ne znam, malo New York, pa ne znam, neki kvart. Beograd je Beograd. Ne može onda bude drugi Berlin. Mislim, Berlin je Berlin, svaki grad za sebe, kao što je Pariz, Pariz, mislim, i tako dalje. Ne postoji imitacije i te imitacije, znamo na šta liče, stvarno su ružne. Mislim, Beograd ima svoje karakteristike, Beograd nije jednostavan, mislim da neko rekao, dobar izraz, rekao je žilav grad. Tako da to nekako možda najbolje objašnjava šta je Beograd. I za mene je na neki način vrlo, vrlo bitan izvor mojih inspiracija i njemu se stalno vraćam. Ja nisam taj grad napustio, ja u ovoj gradu koji je u ovoj sredini zaista želim najbolje u tom smislu, nikad ne prezirem, mislim, ni publiku, ne prezirem ni ljude ovde i smatram da je nekada svačiji zadatak u tom smislu da se da u svojoj sredini onoliko koliko može, ako želi dobro. Ja to zovem to sejanje dobrog semena, mislim, to su malo te neke zemljoradničke alegorije, ali upravo jeste tako. Tako da, Pariz je za mene bitan kao mesto, kao neki dok sa kojeg sam se otisnuo u internacionalne vode i gde sam zaista mogao da sebe procenim i ocenim i uporedim i izrastem na kraju krajeva u to što jesam. Jer pretpostavljam da to ovde ne bi baš bilo moguće. Radi se o manjoj sredini koja je uslovljena raznim drugim nekim stvarima. Ali Beograd ništa manje nije značajan u tom smislu. On je onako, kako kažem, nekako esencijalno vezan za mene.
Evo, kad smo kod neke esencije stvaranja i stvaralaštva, umetnici koji su radili s tobom kažu da saradnicima daješ određenu slobodu. I koliko je tebi sloboda bitna kod tog umetničkog stvaranja? Pa sloboda je nekako inherentna, mislim, za svakog trebalo bi da bude tako. Sad ne znam kako se drugi umetnici prema tome odnose. Sloboda je trebalo bi da bude sastavni deo svakog umetnika. Pre svega sloboda da biraš upravo ovo što je konkretno prikazano na mojoj izložbi. Znači da imaš paletu izraza, znači da budeš slobodan da se lansiraš u bilo kojih od njih, ali opet sa velikom odgovornošću. To je nešto što mora da postoji. Postoji određena priprema za takvu jednu stvar i postoji jedna odgovornost vezana za to kako i na koji način mi se obraćamo sa spoljnim svetom. Ali sloboda je definitivno nešto što bi trebalo bude sastavni deo izraza, da ne postoji nikakve granice, da ne postoji nikakva zauzdavanja. I pre svega da postoji svest o tome da umetnost definitivno ima određenu misiju. Ja ne smatram da je... Mislim, ima umetnosti koja je potpuno dekorativna, koja je potpuno, kako kažem, prijazna i ljupka i šta ja znam. Sve je to okej. Mislim, za mene umetnost definitivno ima misiju, a ta misija je nešto zbog čega je umetnost i esencijalno bitna za čovečanstvo ili za ljude. Znači, da ona menja ljude, mislim, kako god. Ona menja percepciju ljudi, ona ih kvalitativno menja na bolje, bar se ja nadam da ih i otvorim na kraju prozore, shvatanja sveta i odnosa i u tom smislu je, kako kažem, vrlo značajna. Može bude i vrlo opasna za one koji to ne žele, mislim, da se dešava. Tako da, to je to. Hvala ti mnogo što si bio u trećoj smeni, a vi, dragi gledalci, slobodno pogledajte izložbu Ukrštanja do 23. februara u Muzeju savremene umetnosti. Hvala ti još jednom. Hvala. Hvala vam. Ne volim nove godine. To je kao neki podsjetnik, ono, sve samo prolazi. Dobro, ajde sad, ako ne voliš zbog sebe, pa valjda raduješ se zbog nekih sebi važnih i dragih ljudi, bliskih kojima jedva čekaš nešto lepo da poželiš. Da. Daj bre, Đorđe. Moram da ti kažem, evo, pre nekoliko godina sam jednom od tad najboljih drugara poželeo, ono, znaš, želim ti isto što i sebi. U kanalio si ga. Da, i onda mi je skinuo ribu kasnije. Da, nešto kasnije. Ok, te godine, ti tako definitivno da nisi dobar sagovornik za inspirativne praznične priče. A čekaj, ako te povedem negde gde, na primjer, će tema biti novogodišnji praznici, ali će biti i super zezanje, na primjer, gotivni ljudi, odlična klopa, strava muzika, možda i neka cirka. Jel bi krenuo samo? Evo, ako kako se pali lampica. Maskiram u Irvasa i to ću, samo me povedi. Poenta je da se dobro provedemo, a ne da me sada blamiraš. Dragi gledalci, ako je za vas interesantna ova priča, više o svemu saznaćete vrlo brzo, jer sada letimo tamo vamo. Kad idemo? Kad idemo? Dobro je, ajde, polako, Đole, smiri se. Sutra uveče svi pravac na tradicionalni novogodišnji beogradski noćni market, koji će se ovoga puta desiti na pijaci Bajloni. Kao i uvek, očekuje vas više stotina izlagača iz oblasti zanatstva, dizajna i gastronomije, a možete nekome da kupite i lep novogodišnji poklon. Za dobru muziku biće zadužen DJ Iron, koji će vrtiti ploče za posetioce i ovo će biti poslednji noćni market u ovoj godini. A evo nešto cool i za mlađu publiku. Novogodišnja manifestacija Trg bajki 2023. u sklopu prazničnog programa Beogradska zima biće održana od 28. decembra ispred Ustanove kulture Vuk i sutra će se na tom mestu odigrati predstava Devojka brža od konja po istoimenoj bajci. Svakodnevno će se igrati naše narodne bajke, opere za decu, lutkarske predstave, edukativne radionice, uz bogat, zabavni i inkluzivni program za decu. A pazi sad, šta? Kako volim njih. Grupa Koga?
Lira Vega nastupa sutra u beogradskom prostoru Chilton, a publici će se predstaviti svojim novim singlom Hodam sa albuma Posledice rada 1. Ovaj album izašao je pod okriljem etikete Pop Depresija u novembru prošle godine i to je četvrti album grupe koja slavi 25 godina rada i postojanja. Da, da, Una, to je bila najbolja uloga Leonardo DiCaprio, morao sam da kažem, Romeo i Julija od Šekspira. Taman sam se ponadala da ćeš sada da nam recituješ, šta da ti reci? Hamleta, Otelo, Macbeth. Ako još neko među vama, kao i Đole, voli Šekspira, sutra uveče na repertoaru Beogradskog dramskog pozorišta je predstava Zaljubljeni Šekspir. A da ne bude da ja sad tu kao pominjem Leonarda za džabe, filmska verzija ove romantične komedije o genijalnom engleskom dramatičaru sa rediteljskim potpisom Johna Maddena osvojila je 1998. čak 7 Oscara i bila je jedan od najvećih hitova u našim bioskopima, a u svom pozorišnom izdanju pred publikom BDP-a igra se već drugu sezonu. Uloge u predstavi tumače Luka Grbić, Marko Todorović, Milan Zarić, Andrej Šepetkovski i mnogi drugi. Ako mogu samo da iskoristim priliku da izgovorim moj omiljeni citat od Šekspira, glupak misli da je mudrac, ali mudrac zna da je neznalica. Stvarno sam preponosna na tebe, Đole. Bukvalno, konstantno podižeš IQ naše emisije svaki večer. Stvarno sam preponosna. Nije to sve. Bukvalno, konstantno. Nije to sve, bit će još pametnih stvari, a evo i koje su. Kada tražite dobru preporuku za hranu, svi putevi vode do njega. Pa Kito je naš gost. Sa slikarkom Jelenom Jelačom, dan pred otvaranje izložbe. Kako će izgledati scena za predstojeću Euroviziju? Onaj deo godine kada se najviše jede, da ne kažem krka, i definitivno je najbolji trenutak da nam on dođe u goste. Kako da prepoznate dobru sarmu? Da li da vratite domaćici na slavi ladnu supu, kao i koji je to pravi, ali pravi, pravi recept za rusku salatu? Njega je hrana od uvek fascinirala, postala je njegov posao i hobi, pa je trenutno jedan od najpoznatijih influencera i food blogera. Čovjek koji još nije probao samo pljeskavicu. Sunđer Boba, sa nama je večeras Pavle Branković, Pakito! Dobrodošao! Pominjamo sad ovu slavu Sveti Nikola. Kako, mislim, išu se na neku slavu, ako ne na neku... Kako ljudi reaguju, domaćice? Kad vide, se lome po kuhinu. Pod pritiskom. Svi su pod pritiskom, kako će to da bude. Pazi, i meni kući, mislim, ne slavim ja, ali slavim kod roditelja. I majka je pod najvećim pritiskom. Ona je pod najvećim pritiskom. Ona je generalno pod pritiskom. Da, da. Da, kao ja, kao čovječe, sad ne mogu s tobom. Ali imaš te momente? Kad mi onda analiziraš, pootvaraš... Da, sad ćeš da mi, sad ćeš nešto, ništa ti se neće svideti. To, pa sam postao vično nešto druge slave da pitaju. I da li sam zadovoljan. A jel misliš ovako generalno kad se pojaviš negde da povećaš promet tih nekih lokala, ugostiteljskih objekata, kako ti se zahvaljuju onda gazde i vlasnici, ugostitelji? Pa mislim, realnost jeste da se poveća promet. Zavisno si naravno koja kuhinja je u pitanju. Znači, ako je neka domaća kuhinja i nešto što je interesantno široj populaciji, tu se onda lakše poveća promet i ljudi dođu da probaju. Ljudi, mislim, šalju im poruke, zahvalni su na tome što rade bolje. Kad smo, evo, kod kuhinje, koja kuhinja misliš da nedostaje srpskoj i beogradskoj? Ono, kao čija, da li je to neka turska, da li je to neka... Pa, pazi, turska je onako prožeta svuda, pomalo. Znači, možda nema...
možda nema nekih previše turskih restorana, ono kao baš turskih, ali je prožeta. Znači, svuda možda vidiš tragove turske kuhinje. Tako da ona je tu prisutna. Koju bi ti volao da vidiš? I misliš da bi bila prihvaćena? Pa pazi, internacionalno manje više ima svega. Znači, zaista ne bih, ono sada kažem, ja vidi u Beogradu nema neke kuhinje. Ima ih zaista svakakve, samo možda na nekom... Da li je potrebno da ide nešto neki veći nivo, to je pitanje. Ali ih ima. Ima ono, ako pogledaš sad ono, od azijske kuhinje, tu su bukvalno prisutne sve. Znači, imaš i japansku, i kinesku, i tajlansku, i... Vjetnamiju. Korejska malo, onako, ali da. Korejska je ono bilo u nekim začecima, eto, ajde, ovaj, kao možda bi trebalo da bude više korejske, ali pitanje je kolika je potreba baš da tu... toliko za korejskom, ali svakako možda bi trebalo bude malo više nje. Ima indijske, onda ono sad se lupom otvorila se dole neka i Uganda hrana, Uganda konektivno. Da, i Afriku sad. Da, da ima... nema etiopijski restoran, na primjer, kod nas. To nema. A šta jedu Etiopije? Pa jedu kao neke hlebiće na kojima je servirano puno različitih, pa onda čapkaš taj etiopijanski hleb i onda jedeš se. Oni imaju jako zanimljivu kuhinu, na primjer. Bez toga ne bismo mogli. Mislim, ima stvarno raznih... Ali evo, čim si rekla čapkaš hleb i onda već je dobro. Da. Ukusno. Ližiš prste, čapkaš hleb, šta ćeš boći? Ne, neki... si najveći fan hleba. Pa jes testa generalno, da. Testo mi je... Ljubitelj sam testa i šta ću. I daj nam, evo, ti si pizza majstor. Savršen recept za pizza testo. Savršen recept za pizza testo. Ja ga ganjam već dugo. Pa jednostavno, evo, bit ću brz. Da, žene. Manje je više, znači ne treba komplikovati puno. Bitno je dobro brašno. Znači, bitno je dobro brašno ukoliko možete nađete da brašno bude 0,0 oznaka. To je dobar start. Ne treba da se stavlja šećer. Ne treba da se stavlja ništa osim maslinovog ulja, vode i soli i kvasca. So nikad ne ide zajedno sa kvascem, jer so neutrališe rad kvasca. Znači, mora da ide brašno, kvasac, nakon nekog vremena so, nakon nekog vremena maslinovog ulje. Tako je. I bilo bi dobro da testo fermentiše 24 sata u frižideru pre nego što se pravi pizza. E sad, ukoliko ljudi nemaju vremena, a obično nemaju vremena, 24 sata ranije čekaju, onda... Kao bit ću gladan za 24 sata. Pa ne, on kao planiraš sutra pizzu. Onda bi nakon zamesa, znači kada uzmeš tim redosledom brašno, kvasac, voda, so, maslinovo ulje na kraju, nakon mešanja, nakon dobijanja smese, bitno je, ako bi se koristilo odmačine bez fermentacije, bitno je da to takvo testo odstoji na nekoj sobnoj temperaturi bar, recimo, 4 do 6 sati. Ali pizza ima stvarno na svakom koraku. I sad su sve neke fancije pizza u gradu. Ne znam da li si to provalio. Ima nekih 40 evra pizza, 50 evra pizza. Ima. Da. Ima. Ima. Pa pazi, znaš kako, pizza ti je suština, da li je pizza, ako pričamo o ceni. Recimo, pizza zavisi, pizza možeš da košta onoliko koliko košta sirovine koje ti na nju staviš. I sad, ukoliko si ti tu pustio mašti na volju i uzeo da stavljaš ne znam nije šta, onda to možda ide u nedogled koliko može da bude skupo. Ali ne možeš ti toliko da staviš stvari na pizzu da to baš toliko je? Ne može, ali bitno koje sirovine stavljaš. Znaš, sad ako uzimaš... lupam, ja ću karikirat ću. Znači, sad uzmeš i režeš beli tartuf i ne znam ja šta, i onda to kao košta, razumeš, i koliko toga staviš. Pršuto iPhone 12, znaš, to je taj nove. Da, znači, onda od toga ti zavisi koliko će košta. A te pice koje se pojavljaju nove, to je, kada kažeš fancy, to su one pice sa velikim rubovima, uglavnom. Uglavnom se one sad u trenu. A to Chicago staje, ne? Ne. To je savremena napolitanska pica. Znači, imaš ljudi, to je tema koju se može pričati. Kada se ovde kod nas kaže napolitanska pizza, ljudi uglavnom misle na okruglu pizzu. A napolitanska pizza je zames. Znači, pitanje je zames. I sad, što se tiče napolitanske pizze, postoje dve vrste. Postoje tradicionalna napolitanska pizza, koja je onako potpuno tanka sa nekim manjim rubovima i dosta velikog prečnika. I postoji savremena napolitanska, koja je sa tim ogromnim vazdušnostim rubovima. I to su dve najpoznatije napolitanske pizze. I sad, kada kažete pizza napolitana, onda možda još hoćeš li da kažeš da je tradicionalna ili je savremena, ili hoćeš da liješ neke druge pizze i tako. Čitava umetnost. Dobro, ti si živao dugo u Češkoj. Kakva je tamo klopa? Loša. Naprimjer, kad uporediš sa našom ponudom ovde. Ja sam baš volao mesinu tamo. Tamo oni su baš mesni.
Da, pa vizi, ja volim mesinu pre svega, ali češka kuhinja nije nešto za moj ukus, nije nešto na nekom posebnom nivou, ona je više, imaš ti par stvari koje se tu onako dominiraju, a to je nešto što je, ajde kažem, nije ni češko, nego centralno-europsko, pre svega pre Nemačko, to su kolenice, butkice, kobasice, uh-huh. I to je ono nešto kao koje je univerzalno za taj kraj. E sad, zavisi koga najbolje sprema tu, da li ga spremaju Česi, Nemci ili Austrijanci. O principu, ja, bar ono koga iskustva iz Češke, nije to u Češkoj bilo na nekom nivou posebnom. Oni sami, kao Česi, kao kuhinju svoju, ono, imaš jedno autentično jelo, to je neka svičkova sa knedlama. Znaš, i to je. Nemaju baš potrebno. Da. A kada posmatraš Srbiju, na primjer, koji deo Srbije ti je najbolji za hranu, najgotivniji, a koji deo Beograda? Pa pazi, ja što se tiče Srbije, najviše volim jug. Uh-huh. Jug Srbije volim, zato što ja volim ovo, znači da. Vrti se burek. Da, da. Vrti se burek i ja mislim da je ovo baš može biti da iz Niša, ne znam koji je. Ove, vrti se burek, znači Nišlije su tu recimo ono top. Onda volim roštilje, volim te tradicionalne, volim te iznutrice, znači aha. Volim ono džigerice i to, znači da oni to dole onako... Turska faza. Da, oni to dole onako baš ga daju, jako po tome, tako da... Tako da curi mu. Da, eto ubrusa. Balice su krenu. Tako da, eto, jug. A, mislim, pazi, ne mogu da sad, ne bih da generalizam, kao što ne bih da generalizam i sa češkom kuhinjom. Znači, nisam, ne, Čeha, ja sam rekao kao loša, nije loša, znači imaju oni dobri stvari, također imaju jaku ponudu internacionalne kuhinje. Mm. Konkretno, Prag je baš bogat sa internacionalnom kuhinjom i tu može isto dobro da se jede. Ovo sam rekao baš kao češka kuhinja. A ovdje kod nas, mislim, ono, ne može kažeš ni se u Vojvodini ne jede. Vojvodina, da. Ne jede dobro, ako si vi, ali to je ono ako si više na utjecaj mađarske kuhinje, mm-hmm. Ako si na gulaše, ako si na one riblje paprikaše i ako si na kulen, ako si taj fan, onda je Vojvodina isto top. S druge strane, opet, znaš, imaš dole Pešter, gde opet imaš ono mnogo dobro meso, suđuke, da, ono baš, i opet i roštilj dobar i sve. A čekaj, ima neki ono recept koji si ganjao dugo ili neko jelo koje sad, da li za Big Mac recepturu ili za neko jelo koje si ti dugo jurio da ga napraviš ili... Nisam, ne. Ja jurim recepte samo za pice. Da. Mislim, meni je sve ono što ja pravim, to su pice. I meni se tu završava interesovanje aha. Što se tiče mog ličnog spremanja. Ostalo sam isključivo to kao konzument. To voliš da jedeš, da. Tako je. Da. Idem negde da jedem što neko drugi sprema. A ja, moja je ono posvećenost pici i da napravim recimo neki ukuse pice. To mi je ono potpuno... A ne bi recimo za prvomajsku emisiju ono, ovdje roštilj neki vrteo? A? Umeš roštilj da? Pa mislim, ono, mogu da ga okreću. Fudbal. Ima neka priča da si video Džeja svojevremeno na Dorćolu kako kači pecivo po kraju. Je li to istina? Nije, nisam ja to. Nisi to? Da. Negdje smo nešto pročitali da je generalno postoji ta priča da je Džej kao pecivo. Kupovao da, ujutru pecivo i delio ljudima Da. To nisi negdje čuo. Moguće da je istina, a moguće da je neka urbana legenda. Neko ispričao, da. Jel te prate sad tako neke urbane legende, da neko nešto prepričava u vezi sa tobom, kao a da nije Pakito, istina? Da. Kao sa pa još nisam. Koriste tvoje ime kao Pakito, kaže da je klopa, dobro. Pa koriste, znaš kako? Koriste, naravno koriste. Ljudi, znaš, ono, dešava mi se ono kao... Uglavnom, što ja mogu da vidim je ono, taguju me neki ljudi gdje nikad nisam bio. Znači, kao taguju me kao, evo, pa, i podeli, ne znam ja šta, i kao Pakito. Mislim, to se dešava. Eto. To je nešto što... Da reaguješ na takve akcije ili ono, puštaš? Zavisno si od raspoloženja. Znači, ono, kad sam nadam... Ako sam gladan... Kad ne, ako sam ono nadam da mi onda mi naleti to, onda kao šta... Evo. Sve ću da vam pojede. A onda ako me ono, kao, okej. Okay. Ja, koliko obraćaš pažnju na ambijent mesta? Da jedeš, generalno ambijent. Kako će to biti? Znaš kako, ne mogu da... obraćam pažnju, naravno, svako moraš da obrati pažnju. Recimo, obratim pažnju kako izgleda, obratim pažnju na ono higijenu, na uslugu, na servis. Uvek obratim pažnju, ali moram to da prilagodim samom objektu gdje sam došao. Znači, ne mogu, znaš, ako ideš u neki kafanu koji je negdje u selu, onda moraš kriterijume svoje da prilagodiš tome mjestu gdje si došao. Ne možeš dođeš tamo i da kažeš, jao, sad mi smeta što nema ventilaciju dobro. Znači, nije realno. A s druge strane, ako si u Beogradu gdje je neki restoran kao
opet nacionalna kuhinja, ali kao malo finiji, onda bi to zamerio. Mislim, smetalo bi mi. Tako da, ali obraćam pažnju kažem, u skladu sa time gde sam došao. I hajde da napravim jedan presek. U 2023. godini šta si probao novo, osim evo, da kažem da ćemo videti i borski hamburek. Da. To je definitivno bio hit i na društvenim mrežama. Taj video ti je bio viralan. Jeste. Pa hajde, kaži još neku stvar koja tebi bila onako i egzotična i zanimljiva za probati u 2023. I šta je neki tvoj plan za narednu godinu? Gde ćeš ići, šta ćeš snimati? Jel imaš već neke kao namere, vizije? Ja četiri, nešto, voleo bih kad bih mogao da se organizujem tako da imam ono, neki plan konkretan i jasan, ali ga nemam, nažalost. Više ono... Stomak te vodi. Da, više ono ad hoc i onda gledam. Posebno što kombinujem sa poslom ovde da vidim i kada imam obaveze i kada imam vremena i kada imam prostora da negde odem. Tako da mi nije mi ono kao lagano da mogu sad da isplaniram nešto. Na neki, tipa, sad ću narednih 3 mjeseca da radim to. To mi se još ne dešava, bukvalno mi ono, naredni mjesec. U stvari, ono, planovi mi dosežu do 2 nedelje unapred, otprilike. I onda se kao samo menja. A ove, što se tiče nekih stvari koje sam probao, pazi, sad to je ono toliko... Znači, pazi, ja ovo kačim od septembra prošle godine. Znači, sve zajedno je godinu, nije ni godinu i po dana, godinu, 2-3 mjeseca. Kad tako mi kažeš da rekapitulišem prošlu godinu, faktički da rekapitulišem sve što sam snimio. A toga je ono jako mnogo. A koliki ti je pritisak taj profil? Šta? Koliki pritisak ti stvara taj profil? Nikakav mi pritisak ne stvara zato što ja uživam u tome. Ja istinski uživam u tome. Meni je ono, ja volim to, volim hranu. Volim da probam, volim da pričam sa ljudima, volim da idem na razna mjesta da vidim ko šta kako sprema i ovaj, to samo snimanje mi ne oduzima puno vremena i zanimljivo mi je. Tako da, što se tiče pritiska, tu pritisak ne postoji. Druga stvar, što mi je okej, okay, ja nemam nikakvu obavezu prema bilo kome, pa nemam ni taj pritisak kao da nešto moram, nego evo, ja recimo ono, mogu da uzmem i da snimam i da kačim nešto svaki dan, 7 dana za redom, a onda mogu i da ne kačim ništa 10 dana. Jer nije tako raspoloženje. Neće dobiti mail neki kao... Ne, kao moraš nešto da uradiš. Tako da sa te strane... Slobodan si, da, apsolutno sam slobodan, pritiska, nemam nikog, mogu raditi što god hoću, kako god hoću, na način na koji hoću. I onda ne vidim odakle bih dobio pritisak. Iskreno, ono što mislim da mi je najbolje, što me najviše rasterećuje, je što me suštinski, sad da ne zvuči grubo, ali me ono apsolutno i ne zanima šta će se desiti sa videom nakon što ga vidim. Da li će neko da se svidi, ne svidi, da li će njima pregled, neće njima pregled. Jednostavno mi ono... Rasterećen si u tom smislu. Potpuno me ono, jednostavno, ja okačim, pustim i to je to. O kome se svidi, svidit će se, kome se ne svidi, neće se dopustiti. Tako da, pritisak je ono... Sve i funkcioniš. Znači, nemaš ono koliko šerova, koliko ne gledaš, uopšte ne gledaš. Ja to gledam, naravno da gledam. Znači, tu mi je aplikacija i uvijek pogledam neke rezultate, ali nemam ono kao, jao, sad ću ovo... Moram da uvijem. Nešto mora se desi, zato što ono kao... Tako sam i krenuo, bez ideje da se bilo što desi, tako i radim i sada. Mislim da je to bilo i presudno u tome da se i napravi neki rezultat, jer mislim, ono, ako si u nekom stresu i pod nekim pritiskom, onda bojim se da su odluke malo drugačije. I da se bojiš i da nešto napraviš i da nešto eksperimentišeš, onda si sad stegnut i držiš se onoga što misliš da radi. A ja kažem ti, nisam, ono, stvarno mogu da okačim što god želim, mogu da lupim što god želim. Ja pričam ono iz glave što god mi pade na pamet. Znači, bez cenzure. Bez apsolutno ikakvog razmišljanja. Znači, evo, daj da pogledamo taj čuveni video. A tebi, pa Kito, hvala što si bio. Želimo ti ovaj, da nastaviš u toj slobodi i razigranosti. Da si sit. Da sam sit, pre svega. Hvala ti mnogo. Hvala. Hamburek. Da vidimo hamburek. Da, ovako, i ovde možeš nešto od priloga da staviš. Dakle, evo nas u Boru, ovde je jedan poseban specijalitet koji se zove pljeskavica u bureku. Hamburek. Tako zvani hamburek. Hamburek, lepo piše. Hoćeš sir ili meso? Meso. Znači, meso. Znači, burek, a u stvari, znači, kako funkcioniš? Ja mogu da biram burek ili meso, da. I onda u njega stavljam pljeskavicu. Da, i ide u prilozi, da. Okej, okay, bolje mi je onda sir. Sir, brz. Samo upravo. Zna se gdje se stavlja pljeskavica u burek sa sirom. Za malo... Ko još stavlja u burek s mesom pljeskavicu? Za malo da stavim pljeskavicu u burek sa mesom. Ali upravo si slovo. Kakav fopa. Upravo si slovo. Sa sirom. Znači, to se razreže ovako, jeli? Okej.
da ovako i ovde možeš nešto od priloga da staviš, šta hoćeš. Šta ima od priloga? Kečap, pavlaka, majonez. Može pavlaka? Može. I sam mislim da ide zelena salata. Pavlaku i zelenu salatu? Da, pavlaku i zelenu. I? I ništa, to je to. Pavlaka i zelena salata. Skromno, s prilozima. I sad ovako, stavlja se ovde pljeskavica unutra. I ovo se zaklopi. Dobro. I to se spakuje. Dobro smo stavili zelenu salatu. To je to, dobro se stavili zelenu salatu, da. Znači imamo pljeskavicu i budite. Una, znaš ti šta su Srbi najviše googlali u 2023. Ne, uopšte ne znam zašto bih ja to znala. Naravno da nema pojma, ali Đole je tu listu 10 najpretraživanijih pojmova u Srbiji čine zemljotres, Žarko Laušević, Izrael, Zadruga 6, Južni vetar, Palestina, Partizan Real Madrid, Aleksa Avramović, Saša Vidić, Matthew Perry. E sad, kada su u pitanju sportisti i sportiskinje, među pet najpretraživanijih su opet Aleksa Avramović, Boriša Simović, Simenić, Nikola Jović, Carlos Alcaraz i Nikola Jokić. Najpretraživaniji sportski događaji su, dala si mi vremena, pusti me sad, su Wimbledon, Partizan Real Madrid, FIBA, World Cup, US Open i Denver, Miami. Čudi me stvarno da nema Novaka Đokovića i još me više čudiš čemu cijela ova priča. Osim Novaka Đokovića i ove priče koje ima, nečeg nema, a to je delio, jesi primetila čega nema? Ok, nema ni crvene zvezde, o zvezdi svi se znaju, nema potrebe za Googlom, ok, šta sad? Znaju da ste izgubili u derbiju juče, ali ok, eto, čuli smo šta se pretražuje u Srbiji u 2023. A o čemu se priča i šta se šeruje ovih dana? E, to ima samo u našem najnovijem logovanju. Znači, ova cela priča je samo da bismo rekli pogledajte logovanje. I derbi. Švedski javni servis predstavio je detaljan plan scene i osvetljenja za predstojeću Euroviziju, koja će se održati u Malmö areni naredne godine. Pokretni LED elementi, svetlosni efekti, video i scenska tehnologija zajedno će transformisati arenu u obliku krsta, koja će biti smeštena u sredini prostora. Koncept su dizajnirali Florian Wider i Fredrik Strombi. Žreb za polufinale Eurovizije održat će se 30. januara, a takmičenje nas očekuje na proleće 7., 9. i 11. maja. Čuvena društvena igra Warhammer 40.000 konačno će dobiti igranu verziju i to u vidu televizijske serije i filma. Amazon je nedavno potpisao ugovor sa kompanijom Game Workshop, koja im omogućava početak snimanja projekta zasnovanog na toj franšizi. Reč je o igri u kojoj se rekonstruišu bitke uz pomoć minijaturnih figura, a prvi put je pod ovim nazivom predstavljena 1983. godine na temu srednjovekovne fantastike. Kompanija Games Workshop objavila je drugu verziju te igre 1987. godine smeštene u daleku budućnost pod nazivom Warhammer 40.000, koja je stekla planetarnu popularnost. Kompanija je otkrila da je Amazon već sastavio elitni tim scenarista, kao i da je Henry Cavill, inače ogromni ljubitelj tih igara, izvršni producent. Jedna od najpopularnijih serija 90-ih, Dosije X, navodno dobija novu verziju, i to 30 godina nakon emitovanja prve epizode, piše Bloomberg. Nakon neslavnog reboota iz 2016. godine, koji nije ispunio očekivanja fanova, izgleda da popularna naučno-fantastična serija dobija novu verziju. Naime, šuška se da će Disney da izbaci novu verziju serije koju će režirati reditelj Black Panthera Dan Coogler. Podsjetimo, prva epizoda Dosije X emitovana je 1993. godine, a serija je postala veliki hit koji obeležuje 90. Ona je umetnica koja svojim slikama čuva zapostavljene vrednosti. Bavi se slikarstvom, crtanjem, skulpturom i animacijom. Njena izložba The Truth is Shaped in the Darkness otvara novo poglavlje u njenom radu. Sa nama je u trećoj smeni Jelena Jelača. Dobro veče. Dobrodošla, Jelena. Kakva je situacija sad pred otvaranjem? Si li uzbuđena? Haos. Jeste haos. Pozivi da idem na gostovanje po medijima, kao sad, na primjer.
Onda, mislim, sve se ubrzava, sve. Preuzbuđena sam, ali to je svaki put. Ja kao da se porađam svaki put kada imam otvorenje izložbe. Evo, noć pred porođaj, je li sutra uveče, u galeriji tvoje izložbe Istina se oblikuje u mraku. Rekli smo da i u najavi da nekako otvaraš jedno novo poglavlje ovom izložbom, pa kako bi ti opisala to poglavlje? Koja to vrata nova otvaraš? Otvaram, pre svega, ne bih tako počela, počela bih tako što je ova izložba zapravo neka vrsta sublimacije svog mog prethodnog rada i istraživanja u polju slike, pa i ostalih likovnih umetnosti. I ona je rezultat rada od skoro godinu dana. I mislim da će biti prekretnica u tvom radu. U mom radu kompletnom do sad. Da. A koja se to, evo da se osvrnemo na sam naziv izložbe, koja se to istina otkriva u mraku? Pa, dakle, istina je nešto što će svako morati za sebe da otkrije, a mrak o kom se radi je nešto što živimo već neko vreme, duboko smo u sred apokalipse koja se dešava sada. Na sve načine vidimo kako se rastače svet koji poznajemo i nekako teško je naći motivaciju i inspiraciju u svemu tome. I kao umetnik i kao čovek. Prosto to je taj neki mrak i onda nas taj mrak tera na razmišljanje, na analize i ja se nadam da ja imam barem za sebe nekakvo rešenje. Da, baš nekako sam i htela da kažem da ti uspevaš u tom mraku već dugi niz godina i nekako si umetnica koja su od uvek zanimala i pitanja ljudske psihe. Pa šta ti je u tome najprovokativnije? Meni je jako interesantna činjenica da ljudsko lice zapravo nekako govori samo za sebe, ako umeš da ga posmatraš. I Oscar Wilde je u slici Doriana Greja govorio o tome. Nekako psihologija je sama po sebi intrigantna, upoznavanje kompleksnosti ličnosti kroz posmatranje i analizu. I onaj trenutak kada ta osoba koju portretišem nekako mi se obrati sa slike, znam da sam na dobrom putu. A koliko je izazovno te stvari predstaviti vizualno sve? Pa meni ništa nije preterano izazovno, to mi je posao. Ja se vizualno izražavam, tako da spremno prihvatam sve te izazove. A što misliš, sa kojim mentalnim izazovima se najčešće susreću ljudi koji žive u savremenom dobu? U savremenom dobu mislim da bukvalno sve što se oko nas dešava je izazov. Kompletno svakodnevni život, ono što se dešava na makroplanu, zagađenje. Mislim, ne postoji stvar koja nije frustrirajuća i ugrožavajuća po savremenog čoveka. Nekako sve oko nas nas tera da se zatvaramo u svoje male bable, u svoje čardake ni na nebu ni na zemlji, ako ih imamo, ako je to uopšte moguće. Zanimljivo je da na tvojim slikama često vidimo gomilu likova. Mnogi od njih su i realni likovi, neki su i fiktivni. I da li misliš da je čovek u toj masi usamljen? Mislim da prosečan čovjek vjerovatno jeste usamljen. Međutim, mislim da imamo jedni druge. Mislim da svako, kao što sam malo čas spomenula, taj bubble, znači okružujemo se ljudima koji nam prijaju i u koje imamo poverenja, sa kojima razmenjujemo ljubav i poštovanje. Većinom ljudi kojima sam ja okružena su takvi. Ja se ne osjećam suviše usamljeno, ali sigurna sam da to jeste neko opšte mesto u današnjem trenutku. I tako si lepo nekako dokumentovala i da kažemo i neku istoriju grada i kroz clubbing, kroz različite faze.
Kako misliš da danas izgleda ta slika Beograda? Eto, kroz različite si nas etape provela svojim slikama. Da, to što, o čemu govoriš, radi se o serijama Dnevnik kretanja i Kretati se mora. To je nekih 12 ili 14 godina mog dokumentarnog pristupa slikarstvu, gde sam ja zapravo svoj dnevnik slikala. I ne radi se samo o predstavi Beograda, tu su i moja putovanja. Da, i da, jeste, iz mora. Da, da, svašta tu nešto ima. Tako da, ja sam morala jednog trenutka da podvučem crtu i da prestanem da se bavim time, jer u tom trenutku finansijski mi se uopšte nije isplatilo. Nekako da, da. Ljudi koje sam slikala nisu bili u mogućnosti da kupuju slike. Onda sam ja bila nekako na prekretnici zašto ja tu uopšte radim. Kao, čemu ovo služi, šta ću ja sa tim? Zašto ja nečiju sujetu da zadovoljavam time što je na slici? Tako nekako. I onda si je krenula... I onda sam krenula druge stvari da radim. Tako da, tu su, da, pomenuću neke prepoznatljive serije kao što su, na primjer, ovo Kino Oko. To je bila realizacija sa mojom matičnom galerijom, koja inače sutra zajedno sa mnom slavimo 6 godina saradnje i njihov je rođendan. Oni su se osnovali pre 6 godina. U saradnji sa njima i sa Jugoslovenskom kinotekom bila je izložba Kino Oko. Tu sam predstavila ono što si na početku rekla, te kao zaboravljene vrednosti, odnosno to je neka ideja bila. Predstavila sam 24 filma iz jugoslovenske epohe, da, filmografije. To su neki hitovi, neka opšta mesta, nešto što na čemu sam odrasla, ne samo ja, nego neke sada sredovečne generacije. Da. Lepo, evo, koji su to fenomeni današnjice, takođe to važi, pošto važiš nekako i za vizualnu umetnicu, koji ima odnos prema sobstvenom vremenu, prema mestu na kome živi, koji su to fenomeni koji te podstiču na analizu i na rad? Pa, dosta me interesuje feminizam, ženski pokreti koji se sada osnažuju. Takođe me interesuje opasnost po planetu na svim mogućim nivoima i sa društvenog i sa ekološkog stanovišta. Zatim, veštačka inteligencija, odnosno nedovoljna, kako bih rekla, nedovoljno jaka osnova u nekom etičkom smislu, a opet predaleko otišla tehnologija i kao neki turbo fog savremenog doba. Kao neki disbalans u svemu, da. Da. Sada bismo te još pitali za kraj koje boje vazduh. Ali možda ostavimo za neku sledeću na aplikaciji negde ljubičasto brano. Hvala ti mnogo, Jelena. Da. Sutra uveče... Da, moram samo da kažem. Znači, sutra uveče u 7 sati galerija X Vitamin, Resavska 19, prvi sprat. Izložba će trajati do 9. februara, izuzev ove prve nedelje od nove godine do posle Božića. I DJ će biti Black Protocol. E, hvala ti najlepše. Hvala, hvala. I vidimo se u X Vitamin galeriji na tvom otvaranju izložbe. Čuli ste, bila je to Jelena Jelača. Ostanite još uz Treću smenu. Moram da se poželim, dragi gledalci, moj kolega levo od mene nikada ne vraća knjige koje pozajmi. Ja? Sram te bilo. Evo, Uno, ako pitate da vam pozajmi neku knjigu, ona vam je da, ali da je čitate samo pred njome. To si mi prošli put dala knjigu, u kaseti si je držala da čitam samo kad me pokupi škola, ima par listova da obrnem. Niko ti ne veruje da je tako, onda bismo još uvek čekali da pročite. Sljedeći put kad ti budem davala neku knjigu, slikaću te sa njom i onda ću da okačim kako je držiš ispred sebe i datum da napišeš nekom papiru kad ćeš da je vratiš. Ne mogu da se prepirem, nemam šta da čitam, razumeš? Ajde da čujemo neku sljedeću preporuku.
Tamo da znaš koju knjigu da nabaviš, da mogu da ti zabodem. Ok, dobiješ možda tu knjigu u PDF-u, možda. Zanemarimo sad ovog knjiškog kleptomana i pređimo na preporuke koje nam večeras donosi modna kreatorka Ana Tokin. Ajde. Gledaocima Treće smene preporučujem jednu božanstvenu knjigu koju sam čitala pre par godina i koju se uvek rado vraćam. To je knjiga Ljubav od Elif Šafak, jedne turske spisateljice, koja je onako meni posebno važna jer u tom periodu kada sam je prvi put pročitala, meni je stvarno ljubav ušla u život. I to je knjiga koju vrlo rado preporučujem raznim ljudima i kupujem na poklon ljudima koje volim. Jedna divna priča koja se odvija u dva paralelna vremena, u sadašnjem i u vremenu nekog 13. veka, koja govori o Rumiju, persijskom pesniku i filozofu i misliocu i njegovoj velikoj ljubavi prema jednom dervišu. Samo ne ti, samo ne ti. Šta bre, samo ne ja. Samo ti ne. Pa ko će drugi? Ja sam ti najbliža osoba koju bukvalno na celom svetu imaš. Kada bi me jednom pustio da završim rečenicu, možda bi znao o čemu govorim. Okej, izvini, mislio sam da me nešto opet kuliraš. Evo, nastavi. Samo ne ti. Provokativna, romantična komedija reditelja Vila Luka na repertoaru, odnosno na repertoar domaćih bioskopa, stiže sledeće nedelje, odnosno 28. decembra. Una i Đole glume par koji se prezire, mislim ne Una i Đole, nego Sidney Sweeney i Glenn Powell glumi taj par što se hejtuje, ali su zbog jednog venčanja u Australiji primorani da glume da su zajedno i da ljubav cveta. Naša hemija u ovoj emisiji je toliko jaka. Sad se ja izvinjavam. Njihova hemija u ovom filmu je toliko jaka da su tabloidi odmah nakon trejlera počeli da spekulišu o tome da ima nečega više između njih. A između nas ničega? Mislim, između njih. Mislim, tako njih dvoje kažu. E, mislim da je vreme za trejler, za film, samo ne ti. Obratite pažnju. Let's just tell everyone we're together. What? This could be kind of fun. There's no way we can convince anyone we actually like each other. Trust me. We're at a wedding, a million miles away from home. Who knows what could happen? Convincing enough? Približava se kraj godine, a bajkoviti izlozi prodavnica širom grada svima nameću isto pitanje. Kako da ove godine kupim originalan, ali jeftin poklon za novu godinu? Znala sam. Neću bre ništa jeftin ove godine. Otvori se jednom, bre, budi čovek. Dragi gledaoci, ja vam moram da kažem da mi je pre nekoliko godina Đole poklonio za novu godinu Irvasa koji je napravio tetrapaka od mleka od pola litra. To se zove kreativnost, a ne štednja, devojko. Najlakše je kupiti, razumiješ? Pa kupi onda ako je najlakše kupiti. Nemam ja problem sa tim da znam da se nisi potrudio, nego da si iskeširao. Ja pokušavam da naučim, ali ne vredi. Žena se voli svaki dan, ne samo kad su Nova godina, 8. mart, rođendan, luna, razumiješ? Ti mi svaki dan kupi poklon i to mi ne bi ništa falilo. Možda neki džinovski meda za lunu. Pa šta sam ti ja, bratanica? Šta će mi meda? Stvarno, mnogo sam se iznijela. Što bre moraš ovako da mi radiš na kraju emisije? Ovako je bilo dobro, možda neku sliku. Čim sam ti iznervirao, znači da ti je stalo do mene, to je važno, a čim ste vi još uvijek na kanalu Insider televizije, znači da je vama super sa nama i samo tu i ostanite. Samo nas gledajte. Ćao! Ćao!